Evo, tu sam u zidu ukopao rupe I tu sam imao dugačku šipku, jednu koju sam ubacio ovako, zaglavljivo da mi to ne može provaliti se. Ta neka psihoza je bila prisutna svaki dan. I onda jel, čuje se malo jel, da je neko I ubije, nekome je bačena bomba. 230 ljudi ubijeno na Banjalučkoj biskupiji, a nikad niko nije odgovarao za to. Kad god odeš u Banja Luku I kad prelaziš most u Gradiškoj, srce drugačije kuca. Nije ti jasno zašto si morao otići. A još je nejasnije zašto se ne možeš vratiti. Do kada? Nemojte nas žive zakopavati. Želimo I dalje živjeti I želimo ostaviti za sebe život, a ne smrt.